Ovo nije pitanje ukusa, niti obračun modnih stilova, ovo je suštinsko pitanje mode u Srbiji. Da li se oblačimo kako bismo voleli ili onako kako moramo? Meč će voditi sudija odavno posvađan sa modom, Voja Nedeljković! Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u novu sezonu vaše i naše omiljene emisije U ringu. Svi znamo da para u Srbiji nema previše, ali ipak volimo da se lepo i moderno obučemo. Da li teramo modu po svaku cenu, vidjet ćemo u ringu. Da bi vam bilo koja odeća bolje stajala, treba da se rešite viška kilograma. Spojem tradicije istoka i tehnologije zapada, naš generalni sponsor pouzdano otklanja viškove. Diet plus, kilogram i minus. Da li mislite da robujemo modnim trendovima ili se oblačimo onako kako mislimo i možemo? Iskažite svoj stav, dakle, dragi gledalci, slanjem SMS-a za da ili za ne na 3838. Pošto su se doterali i utegli, naši borci su spremni na međusobno peglanje u ringu. Voditeljka televizije Pink, autorka knjige Moja tajna, stručnjak za zdrav život, negu i lepotu, ljubav, iskrenu modu, brak, u plavom uglu, na modnoj strani. Ja sam Sanja Marinković, izuzetno mi je drago što sam večeras gost ove emisije. Ne znam koliko ću biti spremna sa bokserskim rukavicama, ali ću se truditi da verbalno na svaki način odbranim tezu da mi jesmo robovi modnih trendova, iako to ne želimo i ne treba da budemo. Sanja Marinković! Vojo! Da se ne bi ja saplitala kao većina, to ti kažem, pošto sam se moderno obukla. Sredili smo sve. Sedam odmah, ili da? Ne. A ne, kod tebe, izvini. Tu, staviš. Aha, to je sad moderno, ili da? Da, tako. Čekaj, ja sam se moderno obukla, pa sam se nešto rasformirala. Ajde, kreni. Ona stvarno ume da napravi čaroliju. Lepo peva, lepo komponuje, lepo piše, a i deca je vole. U crvenom uglu. Moje ime je Leontina i ja sam večeras u ringu da bih dokazala da ljudi u Srbiji ne zavise od mode. Leontina! Evo još jedne bokserke. Stanite ovde jedna preko puta druge. Kako bokseri inače stoje, to jesi bokserke. A mi smo vrste u tome, da. Može. Dakle, pravila su stroga i tačna. Tri runde, po 10 minuta. U slučaju da izbegnete van teme, to vam se sudi onda neaktivna borba. U slučaju da počne se vređate, daleko bilo, to je udarac ispod pojasa. U slučaju da mnogo vređate jedno drugo, to je tehnički knockdown. Imate tri udarca za sve tri runde. Aperkat, kroše i direkt. U tom trenutku kad jedna digne od vas dve, ova druga začuti 30 sekundi. Jel sve jasno? Jel znaš kada treba šta da digneš? Pa digneš kada doće. Ajmo, zauzmite mjesto, drage dame, samo napred. Dakle, ovako, čuli smo gong. Da li robujemo modnim trendovima? Leontina? Ako pričamo o Srbiji uopšte, mislim da Srbija ne robuje modnim trendovima. Zašto? Zato što nema dovoljno novca, a i zbog toga što negde se ljudi u Srbiji ne bave show biznisom na način na koji se to ljudi bave u inostranstvu. Dobro. Sanja, koleginice, da li robujemo modnim trendovima, da ili ne? Kažete Leontini? Ja mislim da robujemo, nažalost, iako nemamo novca, zbog svih trendova koji nam se nameću. I imate primjer žena koja će možda trećinu svoje plate, koliko i možda košta i rata za kredit za stan koji plaća, izdvojiti za neke sandale. Zato što i možda ih to čini zadovoljnim, ispunjava neke njihove hirove ili već ne znam šta. Ta žena onda sigurno nije u braku. Pa ne mora da znači, možda i u lošem braku. Da li se u Srbiji, Leontina, ljudi oblače po poslednjoj modi ili po poslednjoj plati? Kako bi ti to doživjela? Pa Sanja sad upravo odgovorila, izgleda po poslednjoj plati. Poslednja moda, opet, šta je to moda? Ako je moda ono što diktira neki svetski trend i svetski dizajneri i svetski modni magazini, mi definitivno nismo. Aha.
U diktatu? Nismo. Šta kaže Sanje, smo u diktatu? Mi nismo, ali se nažalost trudimo i kad imamo i kad nemamo. I to je onaj primjer koji sam dala malo pre. Ali ako je reč o stilu, onda bih mogla da kažem da stil nema cenu i da nikad neće imati cenu. Tako da, mislim da je pre žene treba u Srbiji da slede svoj stil, pa možda i da pokradu neki modni detalj, ali samo pod uslovom da tebi sebi stvarno mogu da priušte. Dobro, ti... Što je retko. Mi znamo da si ti u inu, mislim, i tako. U svakom smislu. Da. A ko određuje šta je to moderno, a šta ne? Ovo pitanje će kasnije važiti. Misliš globalno ili lokalno? Misli globalno, deluj lokalno, kako god hoćeš. Pa, nažalost, veliki uticaj, što je rekla Leontina, modnih magazina koji su nam i tekako dostupni, veliki uticaj nekih popularnih serija koje gledamo, veliki uticaj javnih ličnosti na bilo kog običnog čoveka koji gleda televiziju, bilo žena ili muškarac, to je to što negde diktira trend u Srbiji. E sad, da li je to dobro ili nije, to je druga priča. Leontina, isto pitanje, ko određuje šta je moderno, šta ne? Kome ti to veruješ? Koga ti to vidiš? Koga ti to čitaš? Koga ti to slušaš kad kažeš ovo je moderno, ne? I da li toj osobi vredi verovati ili ne? Evo, kaži. Ja nikad ne bih sledila ono što je moderno ili ne. Upravo ono što je Sanja rekla, nas dve se tu negde, možda ćemo isto sedeti na kraju ringa, ćemo sesti na sredo ovde zajedno. Generalno, ne bi trebalo da se ljudi uopšte oslanjuju na to ko diktira modne trendove, jer ono što je trend ne mora da znači da je lepo. Aha, dobro. Ali s druge strane, da, Srbi generalno vole nešto što je trend, ali to se definitivno ne može nazvati modom i modnim trendom. Aha, da li je to tačno? Slažem se, nažalost, da možda mnogi žene u Srbiji... A u čemu se ne slažeš? Ne slažem se u tome da mi nismo robovi mode. Ajde to da kažem. Slažem se da mi... Mode kao mode. Pa da, modnih trendova u stvari. Jer mi se svi negde trudimo, zato što mislim da postoji tu veliki uticaj okoline koji nas čini robovima, iako mi to ne želimo. S tim da sve žene danas žele da imaju skupu, veliku torbu i nose ovako. Opa, udari Leontina. Lep glas, ali teška ruka. Aperkat. Evo ga, 30 sekundi tišine. Ja te molim da pogledaš našu publiku. I tebe i mene takođe. Dobro. I da shvatiš da mi nismo robovi trenda, modnog trenda, definitivno, kao Srbi, kao Srbija. Mi volimo da se oblačimo udobno, volimo da nam odeća ne smeta i da ono zbog čega smo došli, zapravo naša garderoba prati svrhu. Čekaj, mogu da odgovorim? Možeš, ne moraš da udaraš, samo odgovori. Evo što meni u tom smislu smeta, ima tu primjera u publici. Recimo, evo ovaj dečko ovde. On meni izgleda kao pokretna reklama za Nike i ako mu je Nike rekao da je ovo moderno što nosi, on će to da obuče. I meni smeta što inače su žene u Srbiji postale kao pokretna reklama. Ja često pitam, ok, je li tebi taj Dolce & Gabbana, Giorgio Armani ili bilo koji domaći modni... Voja Nedeljković. Voja, ti si drugo, ti nemaš modnu liniju, ti si jedinstven potpuno. Kako ima liniju, lep trimašu, pogledaj. To. Platio da nosiš to njegove. E, tebi Nike platio za to što nosiš? Ne. A što si ti njegova pokretna reklama onda? Sviđa ti se. E, znači prati taj modni trend. I meni je to strašno. Ja često pitam i ove žene koje nose te brendirane torbe. Ok, je li tebi platio neko da nosiš Louis Vuitton brendiranu torbu? Zašto bre nosiš to s tolikim potpisom? Što bre ne nosiš svoje ime i prezime? Ali to nije modni trend. Pa jeste, svaka druga žena se trudi da nosi što lažno, ali što... Ali nije to ono što je u magazinima trend. Kako modni nije? Trend. Louis Vuitton torbe nisu u magazinima. Ne sa ogromnim potpisom. Pa dobro, sad ima i sa i bez. Mada da ti kažem u poslednjoj kolekciji Louis Vuitton što drugo, sam ja videla... Drugo, da li mi robimo brendovima? A ovde pa pričamo da li robimo modnim trendovima. To je, trend je, zna se, sezona, jesen, zima, sezona, proleće, ali leto. Ali postoje, znaš šta, postoje torbe koji su već godinama u modi kao takvi i sve se trude da nose isti oblik torbe, kao neki modni trend. Sve devojčice danas idu u Srbiji ovako i ovako nose torbe. E, ovako. One tako nose, ali ne zato što je to trend, nego i zato... I sve imaju isti model torbe. Pa da. Mislim, meni je to bez veze, da li si videla taj dobro model negde u Vogue ili Elu? Jesam. Ja jesam. Koje naše devojčice nose? Pa, mislim, isti oblik, ali... Ajde mi pokažeš sliku. Ajde, backstage. Dobro, dakle, da li brendovi nameću trendove? Ono malo pre Leontina kaže... Da, kaže, što manje da nose, da lakše... Primetio sam baš neke pevačice, vole to što manje i što lakše da nose i tako. Što bi rekla, pokojna mi leva, ova mini suknja da je milimetar kraća, bila bi kajiš. Da. To je to. To, Vojo, ti vidiš, muškarac.
A čuo sam i za ono, kaže, jako se lepo obukla u parfem. Tako da, tako ili uklopila je buket, nisam ga ni primetila. Da, dobro. Dakle, da li osobe koje preterano obraćaju pažnju na trendove? Sanja, dobro. Isto ovaj pitanje važi za obe strane. Okay. Na trendove, gube svoj identitet jer izgledaju isto kao svi ostali. Naravno, to je ono što sam ja sada upravo rekla. Znači, sam misli sada da ti ovdje imaš sve muškarce koji će da nose. Evo, ovaj nosi Adidas gore. Pogledaj njega koliko se opitira. Nemoj da reklamiraš više firme. Pa ne, ovdje. Stvarno! Da. Čekaj, naći ću ti ja još ne, vidi ga ovaj ovdje. Pogledaj ovaj što je okačio na sebe. Da, da, pa dobro. Eto, znači, oni su negde za moj ukus svi uniformisani. Znaš što on ima crveno, ovaj zeleno, ovaj plavu, dođe mu na isto. To je drugo, naravno. Šta kaže Valentina? Ja smatram da Srbija obožava uniformu i kad sam se negde pripremala za emisiju, iznela sam svoj stav. Da, to jeste ne, nismo robovi modnih trendova, da, robovi smo uniformi. Aha, to su ti minići, te štikle, ti špicevi. To je tačno, to. Da, da. Brendovi, sportski brendovi, jer smo svedoci da su, pogotovo u unutrašnjosti. Ja sam bila u nekoliko gradova sad vezano za Čaroli, za audiciju. Ja vidim samo butike sportske garderobe. U centru grada. Nemaš više da se obučeš fino, odela, beko, prvi maj Pirot. Dobro. Kao Voja. Kluz. Kao ti Vojove Dress. Nego gledaš Nike, Adidas, mislim, Puma ili šta ja znam. Znači, samo sportske radnje postoje u Srbiji. Bitno je šta se obuče, a nije bitno ko te skida posle. E, sad ovako. To je ta uniformisanost. Da. Koliko vi sami, ti sama, Leontina, pratiš modni trend? Koliko imaš vremena za to? Koliko želiš da se baviš time? E, to sam tela ti kažem. Kaži njoj. Kada sam počinjala... Sanja, kada sam počinjala da se bavim javnim nastupom, zapravo kad sam počela da pevam na sceni, negde sam se u startu opredelila za domaće modne dizajnere. To su svi ljudi koji su imali neki svoj autorski pečat, ne robujući trendovima svetskim, naravno, nego su jednostavno stvarali domaću modu i meni je bio drago da sam deo svega toga. Ali kasnije, kada sam izašla iz te scenske ove garderobe, shvatila sam da mi je najbitnije da me garderoba ne sputava, da mogu da hodam po ceo dan, da mogu da obavim sve sastanke, da mogu da odem u prodavnicu i generalno meni moda ne treba kao takva i razumem potpuno ljude u Srbiji što se ne bave modom. Marinković? Kako je? Uhrin, Marinković Uhrin. Uhrin, pardon. Dobro, Sanja, ja ti pratiš modne trendove? Pa na televiziji, s obzirom da imam stilistu koji se time stručno bavi, ajde da kažem da se ona u moje ime bavi tim modnim trendovima. Privatno, da ste mi videli kako sam danas došla, to nema veze sa ovim. Jedva sam ušetala ovim sandalama ovde. U ravnim baletankama starim jedno 5 godina, u nekom šorcu koji košta 12 eura, u džemperu koji košta isto toliko, ali... Što Leontina kaže, tu moram da se složim za ove domaće brendove. Ja u magazinu INA već godinama nosim isključivo domaće brendove. I volila bi da to bude negde, ajde da kažem, moj zaštitni znak. Zato što svaka ta haljina jedne domaće modne kuće iz Niša, verujte mi, na meni košta 2000 dinara. Nijedan brend nisam nosila da je skuplji od 2000 dinara. Zašto? Zato što mislim da u situaciji gde možda mene kao televizijskog voditelja koji ulazi u kuću ljudima svake subote i kaže dobar dan, smestite se udobno i tako dalje, je neumesno da nosim haljinu od 1000 evra, a oni toliko zarade za godinu dana. Mislim, nije lepo. Ako će već na neki način da se identifikuju sa mnom, onda radije da mogu to sebi da priušte. Dobro. Pa sad bilo to lepo njima ili ne, to je sve stvar ukusa. A da li postoji generalno pritisak u društvu da se prate modni trendovi po svaku cenu? Da li ta, dakle, nametanje priče... Pa industrija to čini, naravno. Dobro, industrija, rekao novine, i mediji, i televizija. A da li međusobno ljudi između sebe, dakle, komšilog, prijatelji, familija, rođaci i tako dalje, da li se tu osjeća neki osjećaj, pogotovo kod mlađih generacija? Sanja, izvoli, kaže. Znaš šta? Šta sam ja primetila? Primetila sam da će ljudi, to ono što sam rekla na početku, radije da izdvoje za skupe sandale, nego da odvedu možda dete, ne baš dete, ali nego da odu na neko letovanje ili da ne znam šta sebi priušte. I onda sam shvatila da žene kada obuku te velike sandale, koje što skuplje plate, onda one očekuju da ti imaš više poštovanja prema njima. Prva runda je gotova, prođe. Ostalo ja ne iskoristi ovo. Vi imaš još prilike još da čujemo kako poznati teraju modu. Reč poznatih. Modu pratim, ali onako iz daleka. Onako, nisam joj baš za petama i mislim da to ne treba niko da radi, ili ne bi trebalo niko da radi. Nosim garderobu koja ima i 20-30 godina u njojzi i ako sam zadovoljan, ne menjam. Svakako da pratim modu, ili ona prati mene, ne znam za tačno, pošto je moda moja profesija i svakako sam upućen, ali verovatno je mnogo drugačije pratim nego neki običan svet, ali stavljam naglasak uvek na nešto što se zove modna produkcija,
a manje upravo možda ova tema modni trendovi, mada sam naravno informisan kako se kreću trendovi, jer je to naravno važno i za posao kojim se bavim. Ta moda koja se u Srbiji prati, ona je manje više vrlo jeftina, to su komadi i moda, opšte dolazi iz Kine, Turske, šta li. I naravno to košta nešto 5 evra, 7 evra i ljudi to prate. Kad recimo krenem gradom pa onda vidim 30 muškaraca imaju iste frizure, ne mogu da razlikujem, ili ne znam, žene u ne znam istim nekim komadima u postilu i tako dalje. Mislim da Srbi čak previše prate modu, da bi trebalo malo spustiti loptu na zemlju. Mislim da ovo vreme ne omogućava mnogo toga što se mode tiče, u smislu da ipak treba izdvojiti neki pristojan budžet da bi se bilo u trendu s jedne strane, a s druge strane ponuda mnogobrojnih mass brendova koji se nalaze na našem tržištu omogućava da se za neki manji novac obezbede neke trendi krpice. U svakom slučaju, ja mislim da čovjek u ovim kriznim vremenima treba da se snalazi i da dobro uklapa ono što već posjeduje u ormanu sa nekim novim stvarima i na taj način svakako može i da ostane u trendu i da bude dobro obučen. Oni koji imaju sredstava i koji imaju puno para, oni na neki način diktiraju modu u Srbiji, jer oni nisu baš tako vezani za taj opšti stil, opšti trend. A ovi koji nemaju baš toliko para, oni se snabdevaju na kineskim buljim pijacama, koje, eto, turskim, koje prate to koliko toliko i to liči. Liči nešto što je moderno i to ljudi, eto, kupuju i tako se oblače. Sve češće čujemo u javnosti termin teror modnih trendova. Moram da kažem da, s jedne strane, moram da branim modnu profesiju kojoj pripadam, tako da s te strane ljudi naravno da nisu, da ne morate da se oblačite po modnim trendovima da biste izgledali dobro. Naprotiv, ako sledite neki svoj sobstveni stil, i takako možete da budete kvalitetni i dobro odeveni i da budete i primećeni i prihvaćeni u društvu. S druge strane, mnogo lakši način je zapravo prikloniti se modnim trendovima, ne razmišljati mnogo i pod znacima navoda prepisivati ono što vidite u časopisu ili na televiziji i na taj način ćete možda misliti da ste po nekim modnim kanonima ili opšte društvenim prihvaćenim stvarima, ali to moram da kažem da ne garantuje zapravo ono što se prvo misli, zato što vrlo lako ljudi upadaju u zamke modnih trendova, tako da uvek treba se pre svega osloniti na neki sobstveni stil ili konsultovati stručnjake koji mogu i tekako da vam daju dobre savete. To pogotovo važi za ljude koji se pojavljuju u javnosti i koji se bave javnim poslom, jer je za njih takav savet neophodan. Poštovani gledalci, da li naš narod robuje modi? Pošaljite vaše mišljenje SMS-om za da ili ne na 3838. Prvi par boraca se odmorio, a sada dobijaju i pojačanja. Jedno čekam nastavak meča. Ona je modni stilista Fashion Selection i TV Pink, a kao član modnog žirija časopisa Star daje sud šta je dobro ili loše na modnom nebu Srbije. Dobar večer, ja sam Saška Nikolić, modni stilista. Ovde sam da kažem da Srbija jeste modno osvešćena zemlja i da, postoje modne žrtve, ali o tom potom pričat ćemo i o tom. Saška Nikolić! Zdravo, Saška. Zdravo. I pridruži se Hvala. Ovde Sanji. Dakle, imamo Sanje, Saška, dobro. Medicinski tehničar sa najbolje razvijenom tehnikom pevanja, Zvezda Granda i naš predstavnik na pesmi Eurovizije. Jako voli ljubičastu i crnu. Večeras je u crvenom uglu. Ja sam Milan Stanković i danas ću vas sve ubediti u ono što zapravo jeste jedina realna istina o Srbiji, a to je da ne pratimo modu, ali nam moda i ne treba. Milan Stanković! Zdravo. Ćao. Jesi dobro? Dobro je, dobro. Izvoli, pridruži se ovde Leontini. Pevači s ove strane, novinari, stilisti i ostali s druge strane. Sad ćete to da skinete. Sad ću ja biti tehničar. Dakle, poslušajte me dobro, svo četvoro. Postavljam pitanja novim učesnicima, dakle Saški i Milanu, dok borci iz prve runde, to je borkinje iz prve runde, Sanji i Leontina, pa rodna ravnopravnost, je tako, mogu da repliciraju neiskorišćenim udarcima, Sanji ima 3, Leontina 2, ili da dobiju, da dopune svoje partnere ako imaju nešto da kažu. Je li u redu? Jesmo se razumeli? Okej. Okay. Idemo, druga runda. We'll be right back.
Dobro, evo početak druge runde, tu su nam Saška, tu nam je Milan. Da li postoji pritisak u društvu da se prate modni trendovi po svaku cenu? Pa sigurno Saška. Da postoji. To se podrazumeva da ne postoji, onda se ne bi ni pratili u tolikoj meri. Jel da? Dobro, šta kaže Milan? Problem je u tome što svi stilisti, a i mnoge javne ličnosti misle da je estrada i ono na televiziji cela Srbija, a to je jedna velika razlika, odnosno otprilike 2-3% jeste ono što vidimo na televiziji. Aj, opa, evo ga, direkt i onda morate čuti za 30 sekundi. Okay, evo, ajde. Ne bi ja davala baš toliko važnost estradi. To što ste sad, okay. Odnosno ti sa estrade, to ne znači da mi svi pratimo estradu. Sad neko će možda reći da sam i ja sa estrade zato što radim emisiju u kojoj estradne ličnosti gostuju. Jesi. Ali ja ne bi toliko prioriteta i važnosti davala estradnoj sceni. Postoje i neke druge stvari u ovoj zemlji, valjda. A ne samo estrade. Ja si završila? Da. Može Milan da nastavi? Hajde, neka to što ti zoveš estrada se zove TV, medij ili bilo šta. E, to je drugo. Ali je velika, velika važnost napomenuti da je to samo 2-3%, da je Srbija nešto sasvim drugo. Slažem i se. I sreća je što je nešto drugo, jer smo u velikom problemu ako pokušavamo kao mnoga TV lica da budemo ono što nismo, a zapravo smo jedna prirodna zemlja. Opuštena. Prirodna. Ako Švajcarska može da bude zemlja stočara i da im bude lepo i da ne prati modne trendove, onda može i Srbija. Pazi da ovo ne slušaju švajcarske ambasade, ovaj deo. Da, ne, oni se ponose time. Oni htio da kaže Milka čokolade, zlatne petuše. Sa javi ambasadu sutra. Saška, da li, pitanje važi za Saška, ali normalno važi za drugu stranu. Da li u Srbiji trendove postavljaju ljudi koji su obrazovani, stručni za to, ili javne ličnosti i samozvani modni stručnjaci? Nažalost, ovo drugo. Koje drugo? Ovo je estrada, postavlja trendove u Srbiji, dobro. Nažalost. I to je istina, zato ćete uveče izaći i vidjet ćete devojke koje se oblače kao što se pojavljaju naše pevačice na javnoj sceni, kao u grandu, šorceljima i korsetima. Aha. I ovo i ono. Znači, to mali procenat u Srbiji prati modne magazine, znači koje su kod nas, koji dobro. Postoje, i prate trendove odakle. Veći broj u Srbiji prate kako izgledaju pevačice javne ličnosti. Evo ga direkt, 30 sekundi. Okay. Leontina ima reč, izvoli, kaži. Da li je situacija u tom smeru ili će pevačice na grandu zapravo nositi ono što su videle da je trend u diskotekama, jer se deca već po prirodi oblače na taj način? Ne. Dakle, negde je uznapredovao ta stilizacija diskoteke, pa su tek onda pevačice koje evidentno su imale potpuno drugačije stylinge pre 10 godina, počela da nose ovo što danas nose. Opa, evo ga, udari Sanja. Ajde, imam i ja za nju, ajde. Čekaj. Zašto? Recimo, Kroše, kada sam gledala razne izbore za Zvezde Grande, između ostalog i kada je Milan učestvovao i danas, ja sam videla da su stilisti mnogim tim mladim zvezdama bili itekako neka vrhunska imena iz naše mode, itekako neki, ajde da kažem, cenjeni modni kreatori. Pa zašto onda oni nisu tim devojčicama rekli da to nije to? Tu su se itekako pojavljivala imena. Ali s druge strane, moram samo da kažem, nažalost, verovatno u 50% slučajeva su tu bili neki samozvani modni stručnjaci i samozvani modni stilisti, jer sam imala situaciju da frizer devojčici postane modni stilista. I onda kažem, čoveče, si učio da vrti četku? Onda, brate, vrti četku, nemoj da se baviš modom. Tako da mislim da je to vrlo diskutabilno što se toga tiče. Dobro, da li neko ima neko... Suzdržani smo... Nema potreba da trošimo sad. Tako je, nećemo još da trošimo, mi se čuvamo za kraj. Ajmo da pitamo ovako javno pitanje. Javne ste ličnosti imaš manje još više. Imaš još toga, imaš, dobro. Jel tako? Da li ste, bilo ko od vas, bili nekada žrtva, ne daj Bože, neka ucenjivanje ili tako nečega, nego žrtva modnih žirija i kako ste se osjećali? Malo pre sam Saško najavio da je ona ta koja isto ocenjuje i tako dalje. Kako ste vi kao javne ličnosti, Sanja kao voditelj, Leontina kao pevačica i učiteljica i tako dalje, i Milan kao pevač, da li ste imali? Pa mislim, što se tiče modnih žirija, nisam imala neko loše iskustvo. E sad ja ovde s jedne strane imam to objašnjenje. Meni su uvijek bili blagonakloni i kada nisam bila dobro odevena. Sad ne znam zato da se ne bi meni zamerili da bih sutra pozvala možda u emisiju. To je možda njihova misija da budu dobri prema meni, jer ja bi često sebe ocenjala nekom negativnom ocenom, jer naravno nisi ti uvek u dobrom izdanju. Dobro. Mislim, sam ja Milone. Pa problem je u tome što još kod nas ne postoje stručnjaci koji bi ispratili moj karakter i ovaj viziju. Saška, jel ne postoji? Viziju scenskog poimanja uopšte odevanja jednog ovakva. Tako da sam sam sebi stilista. Ali ono što je bitno, ono što meni zameraju, to je
nepraćenje modnih trendova, ali je stil nešto što definitivno imam kao svoj. Ti si trebao da dođeš bre na moju stranu. Ne, mi ne pratimo modne trendove i ja Srbiju podržavam u tome. Ja se apsolutno slažem sa tim. Milan ima svoj stil i sve to u redu. A šta mu ne valja? Pa znači, ne mora taj stil nama da se dopada. Dobro, bravo. I šta onda napišete da vi o tom stilu? I onda ja napišem, to je okej, to je njegov stil, ali to se meni ne dopada. Pa Saškice, priznaj njima da nekad nekog nećeš da iskritikuješ, da se ne bi zamerio. Naravno, Sanju neću, zato što neće da se zamerio. Da budemo iskreni. Znači, a Leontina može da prođe gledam šeta. Pa ima Leontini ne smiju. Moram da jedanput sam imala, pa moram da priznam onako emotivnu reakciju na komentar jednog domaćeg dizajnera koji je kritikovao nakon završenog festivala jedan koktel gde sam ja naravno u večernoj haljini slepa kao što ja sam stavila naočar za vid. Gde je on to napisao kao eto katastrofu, zašto ja... Sram te bilo, znači ja ću sad da ga u stvari trušim. Sram te bilo što si kaže ono, za osobe koje su, kako se kaže, s posebnim potrebama, ja imam posebnu potrebu da stavim naočare, a eto on to nije razumeo i sad bi stvarno mogla da razmislim da ga retroaktivno tužim. Da. U Strasbourg pravo. To se slažem. Ajde pitam ovako. Mislim, kako da ti kažem, otkud tebi pravo da kao modni stilista, naravno, komentarišeš moj fizički nedostatak. Ja evidentno imam fizički nedostatak. To je strašno. Znači, to zabraniti. To je pitanje i ukusa, i etike, i morala, i tako dalje. Apsolutno. Izvini, jednom su meni rekli da bi trebalo da popravim svoje dekolte. Ne znam šta to znači. Šta se smiješ, Leontina? Dobro. Tako su mi rekli. Pitanje, Saška, i za tebe, a i za vas kao javne ličnosti. Kako nastaju takozvani lokalni modni trendovi? Ko određuje, na primjer, da momci moraju da nose one torbice oko vrata, deluju kao Bernardinci koji spašavaju zamrznutu stegu? Ja sigurno ne. Ili devojke na 42 stepena u čizmama dovde. Ja mislim da je to... Boja, imaš jednog Bernardinca ovde. On me i podsjetio na to. Ne znate kako, ja mislim da to niko ne određuje. Ja mislim da to ljudi rade sami. Ma to mu žena određuje. Pade na pamet da obuče čizme na 42 stepena. Žene su krive, žene. Ako pogledate naše magazine, vi ćete vidjeti sve poznate ličnosti kako u Kaliforniji i Americi nose te mini šorcevi, te aksice i čizme. Tako da se oni rukovode sa time. Ja pa drapa onako skroz nešto, džemperi do dole. One se rukovode sa Jennifer Lopez koja je izašla u šačiću, majice na bretele i tim čizmama. Eto, to je to. Nehajući za to što je 30 stepeni i što oni nisu džene. Evo ga, to je veliki problem. 3 sekunde, izvoli. Što kod nas mnogi žele da budu J-Lo, Rihanna i slično. A uvek na kraju postanu... Parodija na taj kraj. To su modne žutke. I zbog toga je Srbija, 97% Srbije, bolje nego ono što vidimo na TV-u. Kakva Rihanna, ljudi, meni je to sve fuj. Da budu ono što nisu. Da li, to su modne žrtve, mi pričamo o modne žrtve. A oni mene prekidaju ovde, jer ja trebam i aper kad ti direkt mi sve. 30 sekundi. Mi ti pomašemo da biš pametni. Sanja je počela u početku da vodi emisiju po broju izgovorenih reči. Tako su je plaćali. I ona nikako iz toga ne izađe. Ja mu pomažem da bude pametni. Ona meni pomaže. A ovo je već malo deluje. Ovo je niski udarac. Ovo se već deluje na udarac ispod pojasa. Pa da li, on se složio sa nama. Ispod pojasa teško. Ne, Voja ima ta pravila, znači imaš ono za kvarne udarce, ima kaznu, je li tako? Ima kazna, da. Čutim 30 sekundi, može. Imamo dalje, dakle, da li imamo pravo na izbor ili uticaj sredine prejak, pa mora da se nosi ono što sada svi nose? Da čujemo ovu stranu. Šta kažu Saška? Pa ja mislim da ne treba i ne mora. Mislim da su to ipak pojedinci. Ja sam rekla na početku svoj stav, ne da ne mora, nego ne bi smelo. Ne bi ni smelo. Dobro, šta kaže ova strana? Mi nismo upućeni. Ponovite pitanje. Dakle, da li imamo pravo na izbor ili uticaj sredine prejak, pa mora da se nosi ono što sada svi nose? Da li to imamo? Da li imamo pravo na izbor? Uvek imamo pravo na izbor. I za decu govorimo i o srednjih godina. Uvek imamo pravo na izbor, ali od stepena inteligencije zavisi da li ćemo to pravo iskoristiti. I na koji način? Naravno. Dakle, ako ćeš već da pomažeš nekom da bude pametniji, pomozi. E, samo sekund. Ja nisam završila svoju rečenicu, prekinuli ste me to što je ona rekla od stepena inteligencije. Leontina. Jeste, Leontina. To je taj moment kad sam ja rekla da žena s tim skupim sandalama. To sam shvatila odjedanput kao da dobije neku moć i onda kad stane s tim skupim sandalama, ona očekuje neko veliko poštovanje od svih nas, zato što nosi te skupe sandale. A šta ima kad je reč o nivou inteligencije, to samo ona zna. A što je najgore, ona ni sama ne veruju to što je od sebe napravila. Ne veruju uopšte sebi šta je uradila. A ko je ona? Pa ta žena, Vojo.
Kako zove? Nema ime i prezime. E, ne. To je neka žena koja robuje trendovima zato što smatra da je to dobro. Pa gde si videla ti? Na ulici, brate. Ali znate, to je činjenica da ona izaziva divljenje. I na pijaci nekad, Dojo, i na pijaci. Dobro. Ako ona buče. Da. I druga nam da dođe do kraja. Šta narod misli o modi i svojim mogućnostima da isto prati reč naroda? Trudim se da pratim. A zašto ih pratite? Pa, šta znam, prvo da bi se dobro osjećala, da bi dobro izgledala, da ne bi odstupala možda od nekih stereotipa. Šta znam, zato što volim. Pratim. A zašto? Pa zato što mi je zanimljivo da idem šta je u trendu, mada uvek to nekako prilagodim svom nekom stilu, pa ne pratim slepo. Manje više. A zašto ne? Tako. Pa relativno da. A zašto? Pa interesantno mi je. Da. Da, a da. Zašto? Pa jednostavno, verovatno zato što je to tako u ženskom... ženskom biću. Da. Pa, uglavnom ono što mi se dopada, što ja znam, ništa posebno ne idem sad na neke modne revije po Parizu, Londonu i tako, ali pratim ovako. Pa ne baš. Ne baš, ne, zašto? Ne. Pa zato što mi materijalna sredstva ne to ne dozvoljavaju. Pratim, ali ne opterećujem se njima, generalno. Ne preterano, zato što ne volim kad su sve uniformisane devojke po ulici, ali pratim eto čisto da znamo da nema nekih velikih promašaja, recimo. Pa to baš nemam, pravo da vam kažem. Ne, mislim, to mislim da je nekim delom onako iz kuće, ono čemu nas je mama naučila od detinjstva. Možda negde ima veze i sa poslom, ali i sa obrazovanjem, tako da nemam nekog specijalnog uzora. Nemam nekog konkretnog, nego ovako pokupim od svih pa napravim nešto svoje. Ne, tvrdo ne. U moje vreme kad sam ja bila mlađa, tad se pazarilo u Italiji i Francuskoj i svuda po svetu, tako da sam mogla da biram što sam ja htjela. Pa ja lično ne, zato što ja imam uvek više kilograma, pa ne mogu da imam uzor u nekome zbog toga. Jer znam da ne mogu da obučem sve ono što neko može, tako? Tako da ovde baš i nemam neki veliki izbor što se tiče garderobe. Nemam, otprilike šta mi se svidi, to je to, da se prilagodi izgledu, liniji tela i eto, to je sve, otprilike glavni preduslov. Javna ličnost, pa možda bi se preopredela za neku mladu glumicu, recimo, ili tako, recimo, Slobodu Mićalović. Neke, prije tako neke mlađe glumice koje su uvek onako smerne, uvek drže do sebe, a opet su elegantne i lepe. Stvarno, ne znam koga bi mogla baš da izdvojim nešto, a da je mojih godina. A nek bude evo Suzana Mančić, koja je malo starija od mene. Domaća Jana liša se da se lepo oblači. Pa kako da spojimo ta dva ovoj? To ne može. To kod nas ne postoji. Kod nas se oblači svako za sebe, onako što misli da mu najbolje odgovara, međutim, nema ogledalci i za sebe, pa onda... Koje je vaše mišljenje, dragi gledalci? Da li se naš narod oblači po modi? Ili onako kako mora i može. Pošaljite SMS-a da ili ne na 3838. Nekada su bile moderne punačke žene i devojke, a danas je u modi Diet Plus. Tradicija istoka plus zapadna tehnologija. Plus pouzdanost. Rezultat je Diet Plus kilogram i minus. Treća runda. Dakle, u poslednjoj rundi pitanja se postavljaju svim borcima, to je pravilo. Svi mogu da repliciraju svojim neiskorišćenim udarcima i mogu da dopunjavaju svoje partnere svojim rečima i tako da utiču na javno mnenje naše zemlje i okoline regiona da pobede. Šta kažete? Šta je rekao narod? Kako se sviđa ovo što je narod rekao? Ovaj narod. A ovaj narod. Pa zašto niste pitali nekog muškarca, samo ste žene pitali. Samo je potvrdio naše stavove. A, na vašu vodenicu. Da, ne, Srbija ne prati. Slepo, nego vole da vide, ali da prilagode to sebi i na njihovom stylingu se videlo. Nego se Sanja utripovala. Nisam ja sama, imam partnera. O, pardon. Utripovala. Sanja and partner. Utripovale su se, da, sve ono što, okuda se one kreću po zgradi Pinka i oko Pinka, da je to moda. A nije.
Srbija nije samo Sanjina emisija. Lele, dva. Mora jedan, mora jedan. Obe, vidiš kako se sad može. To nije istina. Mi ne pričamo o zgradi Pinka, znači mi ne pričamo o devojkama. Pričamo, pričamo. On se kreće po zgradi Pinka. Ali širimo temu. Samo njega vidimo u Pinkovim emisijama. Samo on se tu smuca. Ali širimo sada... Svakoj emisiji. On je taj. Širimo temu. Znači sada ne pričamo o devojkama koje su podne šetale gradom. One sigurno neće šetati gradom u šorcevima i dekolte. Njega bre, gledaj, on se ne skida. A to nije trend. Čekaj. Šorcevi i dekolte nisu trend. Trend su, na primjer, žuto, kajš ispod grudi, ne znam, čizme do kolena. Da. Šorčići su bili hot, sve top trend. Sve zavisi kad je šta trend. Znači, mi pričamo o modnim žrtvama koje se oblače neprimereno u tom smislu, ali te, mislim da njih nećete videti preko dana u šetnji gradom. Mislim, mada i vidjet ćete nekada. Aha. Sa visokim potpeticama. Ma, svašta možda vidiš danas. Šta ali kaže? Ali mislim da je tu Milan definitivno zato sudbonosan udarac da publika glasa za nas. Tako je. To je deo publike, to je deo. Mi nećemo uticati na publiku, mi smo fini. Dobro. Dakle, kako objašnjavate stalno potrebu poznatih ličnosti da se hvale koliko su platile određene odevne predmete i da na mali ili na velika vrata nam poture pod nos svoje kredite kartice, pare i ostale stvari? Mislim da je to neumesno. Ja sam to rekla na početku, da je to meni nešto najstrašnije što može da postoji na našoj televiziji i stvar nekulture. Neukusno. Neumusno, neumesno, neukusno. Ja ne znam kako bi to nazvala. I sramota, brate, nije lepo. Bahato i bezobrazno, na kraju krajeva ovo to zemlju zaista ne zanima. Ma zanima, ali nije lepo. Nije stvar, nego što je to opet su to pokondirane tikve koje bi da budu nešto što zaista nisu. Ako neko nosi Hermé tašnu, to nije zbog toga što je skupio samo za nju. To je posledica nečijeg života koji živi u Monte Carlo. Kompleks. A ona ne zna ništa nosi. A ne predstava i imitacija života koju bi želeli da postanu sa jednom polom. Ja mislim, nemam ništa protiv. Ako ti imaš platu 10.000 evra mesečno i živiš u kući od 2 miliona evra, onda nosi tu torbu od 5.000. Ne, to je normalno, ti se nećeš time dičiti. Ako ti je torba skuplja od automobila koji voziš, a često jeste, znači torba i automobil im je ista vrednost, s tim osobama nešto nije. Ili ako se ti kriješ iza te torbe, koje što sam skoro videla, osobu koja, neću sada navodim koja se slikala na više slika sa nekom Chanel novom torbicom, i ona na svakoj slici sa mužem na plaži, ona ovako drži torbu. A ja imam još jedno objašnjenje. E, mogu još jedan detalj da kažem? Nažalost, ja mislim da su često te torbe pokriće za neko veliko nezadovoljstvo. Ili su fake. Možda za neke neprespavane noći muž kupi ženi tako skupu torbu da bi ju nadoknadio neprespavane noći dok ona čeka do zore da on dođe kući, a on ko zna gde je u tom trenutku. Znači, torba umesto seksa. Pa, sva sreća, pa smo mi siromašna zemlja koja je seks jedina zabava i 97% ljudi ima seks, a ostali koje varaju imaju Hermé torbe. Tačno, slažem se. Ova viče ua ovde. Svaka mu je kao njegov. Da, to se slažem. Da. Kaže, seks evo, ovdje se slaže, mislim da je dosta da prekinemo. Da, kaže, probavljali seks, seks je jedina zabava. Ovako kad krenete svi u glas, bojim se će da prebace program, a treba mi share. Hvala. Ne, dobro. Dakle, srpski da te ceo svet razume. Da ti bude velika gledanost, hvala vam. Dakle, kao modni stručnjaci, kad modni stručnjaci kažu da se nešto prosto morate da imate, to je ono kako kažu onaj... Maske! Da li se stvara pritisak od običnih ljudi koji to možda ne mogu da sebi priušte? To je, da li ima tih obrazaca? Pa kako ću ja to ne da Ne mogu ja da sebi? Kažem. Ti ćeš sigurno reći, ali da neko još kaže, recimo, Leontina ili Milan... Mene ovdje izdržim kako me to nervira. Samo da čujemo prvo malo ovu stranu, pa ćemo kazati... Mi ništa ne možemo da dođemo do reći od vas. Dakle, pitanje je bilo, šta kažete? Tako je. Pratite mi tonus. Tako je. Pratite mi tonus, vidim da vidim. Apsolutno. Dobro. Apsolutno, must have, nikada neću imati. To varijanta. Je stvarno to pritisak kod nekih običnih ljudi da kažu, pa moja čerka... Ja mislim da must have nije pritisak ni kod nas, koji smo na nekoj sceni. Dobro, nego? Ja ne znam, možda je to samo u glavama tih dizajnera koji kažu must have. Nisu to dizajneri, to su šalabajzeri. Šalabajzeri. Zalutali u modni svet i osjećaju se sada kao ja ću da odglumim tu ulogu. Čekaj, da li to znači da svi ljudi koji se bave tim kao dizajnerom da su svi šalabajzeri? Ne, nego ovi koji kažu must have. Ti koji se tripuju i kao nešto naređuju, oni nemaju pojma. Oni koji znaju, oni lepo šiju i to su dizajneri, pogotovo domaći dizajneri koji znaju sve i oni ne prate modne trendove, oni imaju svoj stil i svoj lični pečat i potpis.
I tu je priči kraj. Da objasnimo samo oni koji nisu razumeli. Tripovanje znači umišljenje, zamišljenje i tako dalje. Ja bih samo dodala. Ko radi, ne boji se gladi. Gladi, dobro. Malo pre, Sanja, moja koleginica, je krenula kao Usain Bolt na 100 metara. A je sve da se psuje ove emisije? Slobodno. Može, mi ćemo... Dobit ćeš opet kazni. Mi ćemo, ono, bit ćeš... Šalim se. Mislim, must have postoji kod budala. Ako si budala, ti onda prati to što ti neko napiše. Iskreno. I to must have nisu osmislili vrhunski modni dizajneri i stručnici, već industrija, brate, da to proda u što veće... Ono što se najmanje prodaje, oni ga stave kao must have da bi ga prodali. Može samo jedna stvar. Kažite ljudi. Da li se Milan oblači kao prosečni muškarac u Srbiji ili na njemu vidimo vid trendova koji su u svetu, Dolce & Gabbana i tako dalje? Nije ništa, ja nemam Dolce & Gabbana, ni jedno... Ne, u tom smeru, ne. Kao modna industrija evropska koja diktira trendove ili se muškarci u Srbiji oblači. Ne oblače se ovako, nažalost. Znači, ipak se pod uticajem stranih modnih. Znači da Srbija ne prati modne trendovi, ja upravo o tome pričam. A ti? Ali on je Srbija, on je 3%! Brand i imidž koji je plava kosa i totalno nešto drugo. Ne, ali tako se ne obraća muškarac u Srbiji. Znači, ti si pod uticajem evropskih trendova. Ne, ja sam na sceni. Scena je nešto što je drugačije od ostalih i zbog toga si na sceni. Ja ti se tako ne obraćaš privatno. Ako si isti kao i ostali, onda ne treba da budeš na sceni nego u publici. A sad ti obraćaš tako i privatno ili... Ne, ja sam stalno u trenerkama i mnogo čupav i nikak bez ovakve frizure. Dobro. Ali znači, kad je javno, on je pod uticajem trenda. Obzirom na to da spadamo... Kad je javno... E, polako! Moram da znači, pa ne može tako. Aperkat, udarac. Kad je javno, Milan Stanković zbog plavih šiški, zbog ovakvog imidža, i on to radi zbog toga što kreira svoj brend i mora da postoji zbog toga ga vole. Slažem se. A ne zbog toga što pati da bude novi, ne znam ko. Ne, kažem ja da ti patiš. Ne, pati. Ali ovdje je problem što mnogi pate i ti zbog to koji pate nam diktiraju trendove da i svi tu ostali treba da patimo što nismo Rijane, J-Lo. Milane, za razliku od nekih muškaraca u ovoj zemlji koju sam imala priliku da vidim u emisiji Bračni sudija, ti si uvek okupan, negovan i čist. Jer sad bi kad krenula svi se žalio kako su muškarci se ne kupuju redovno, nose prljave cipele, pantalone i tako dalje. To je meni strašno. Dobro, to podržavam. Evo, prvi put da sam ja na tvojoj strani, ali... Prvi put, mi smo sve vreme na istoj strani. Samo malo, pitanje glasi ovako. Mi smo pobedili. Koji je smisao u zemlji koja ima najniži prosek primanja plata, penzija u regionu, u dobrom delu Evrope i tako dalje, ekstravagantnih modnih revija, gde se pokazuje odoća koja se redko kad nosi i u mnogo zemljama koje imaju mnogo bolji standard, a pogotovo u zemlji koja ima taj prosek koji imao. Šta je smisao u svemu tome? Nemam pojma. Isto. Ja znam. Da čujemo. Ajde. I volela bih da po tom kriterijumu zaista ta ekstravagantna odeća i bude prikazivana. To je jedna estetika i jedna likovnost koja nas treba malo i da edukuje u estetskom smislu, znači u vizualnom smislu. Ne moraš da nosiš košulju i pantalone, ali ako na sebi imaš neku kreaciju, baš pod pravim smislom te reči, ja volim da vidim u tom likovnom izrazu, da tako kažem, u toj arhitekturi tog nekog modela koji, ne znam, štrči ovde ili onde, volim da vidim lepotu. I dakle, za mene, ako je kvalitetna, ekstravagantna revija, ona treba da me nauči da gledam stvari, a ne da nosi. Ne, to je u redu, to je posmatrati kao i odlazak u neku galeriju i slično posmatranje jednog vida umetnosti. To jeste visoka moda. To jeste visoka moda, pa čak i u Srbiji. Izvini, samo Vojo, ti si tu postavio pitanje novca. Ja samo moram da kažem da često te modeli mladih dizajnera u Srbiji, neke fantastične pantalone koje sam ja nedavno gledala za mog supruga, koštaju 4000 dinara. Znači, ne podrazumava da je to skupo zato što je ekstravagantno. Dobro. Nego ljudi ne znaju. Nije baš jeftino, jer ja kupujem od domaćeg dizajnera. Da, sve zavisi. Nekada dizajneri... Pa dobro, slažem se, zavisi ko ime, ali mladi dizajneri koji su tako talentovani mogu da ti nešto sašiju i naprave da bude jedinstveno, a ne jeftino. Za kraj, da li u Srbiji ljudi mogu da prate modne trendove? Kratko. Ne. Ne mogu. Dobro. Kraj, šta da radim? Gotovo. Završen je prvi meč novog serijala u ringu. Borci su opravdali naše očekivanja. Tako da smo poželili da ih još jednom vidimo. Slede najzanimljiviji momenti. Šta je ko kome rekao ovde?